Ćao ljudi, mi smo sad ispred Delte zato što Gaga me dovela u grad. Dovela sam je, mi smo trebali da snimamo... I sada pada snim. Da, htjela smo da snimamo u automobilu klip, ali smo zapravili. Mislim, ja sam zaboravila. Tako smo sad ispred Delte, pa ćemo da idemo malo unutra da kupimo nešto. A vi idete sa nama. Da, idemo. Mašin! Evo, Dunja je srećna što sedi ovdje u Deda Mrazovu. Ovu stolicu. Kolika jelka. Idemo! Ćao ljudi. Došli smo da kupimo nešto, ali ne znamo šta. Meni je, za kakim rođendan? Meni je sutra rođendan. Mi smo došli nešto da kupimo da... 26. Ovu... Čuti, nije, 15. mi je rođendan. 26. Dunja je rekla da moram da snimam ovo zato što se mi vozimo pokretnim stepenicama. Ona pobeže. Gde ćeš? Iću brže. Sad idemo u igranicu. U igranicu? Da. Ajde. Dunja? Ode Dunja. Ja sam tražila Dunju i ne vidim gde je, a tek odavde, iz ovih rupa ovde, neko me zove Gaga i ona mi maše. Ali sad je negde pobegla i ne znam gde je sad. Sad ću da im gde pronađem. Ja tražim Dunju u levo, a ona dođe ovde pored mene i zove me. Kaže, od kad nije skakala, pa sada nadoknadi što nije skakala na svojoj trambolini, sad će ovde malo da skače, a neka mala beba. I ova moja velika beba. I tamo neka plače. Koliko plače. Ćao ljudi, dobrodošli na svoj video. Sad... Kako dobrodošli, ovo je nastavak. Ljuto. Ljuto. Mi smo sad u Meku. Moja gospođica Dunja završila igraonicu. I mnogo je gladna. I došli smo da jedemo. Zato smo uzeli najveću kuću. Najveći konflikt, zato što je mnogo i ovaj modifikovani hamburger. Mislim, ja pojedem. Jedan gyros koji ću sada da pojedem i posle idemo dalje u shopping. Mi za sad ništa nismo kupili, ali valjda ćemo nešto da kupimo. Ćao ljudi! Mi smo sad jele, prejele. Prejele smo. I sada? Sada mi se klati zup. Dunja se klati zup. Još malo pa ćemo prvo da se slikamo. Da, ali sve će da mi ispadne. Dobro da se slikamo dok ne ispadne, može? Da, evo što budu čovati. I ljudi, mi smo uzeli jednu sličice. Dve. Slikale smo se. Na neki čudni aparat. Dunja prvi put videla aparat, ja drugi put. I dobile smo dve sličice. To nam je uspomene iz Delte. Sad idemo, gde? U Petko. Ajde.